Ja sam Nikola Nešić, inženjer telekomunikacija. Politikom se bavim punih 8 godina. Od lokalnog nivoa krenuli smo sa udruženjem građana Nova snaga, a sada na republičkim izborima nastupamo ispred koalicije Moramo. I broj smo 9 na republici. Ilić Stošić Biljana na listi sam SNS-a ispred Srpske napredne stranke. U politici sam od onog trenutka kad se desila nesreća sa našom zemljom, kad je NATO bombardovao, spržio, zračio našu zemlju i kad su naše fabrike počele da se prodaju za 1 evro, za 2 evra, za 3 evra, kad su hiljade i hiljade radnika ostale bez posla, a stotine i stotine fabrika prodavane za male pare i zatvarane. Ja sam Veroljub Stevanović, penzioner sam i odbornik u Skupštini grada Kragujevca. Predsednik sam Grupe građana Zajedno za Šumadiju i potpredsednik POKS-a jer je Zajedno za Šumadiju ušlo u POKS i nastupom ispred koalicije NADA. Najveći problem u Kragujevcu su ljudi. Ljudi koji su uplašeni, koji su zaposleni na određeno vreme na PP ugovor, na koji prvog ujutru kada pomisle verovatno razmišljaju koliko su sigurnih glasova skupili da bi taj ugovor produžili, onda dok stignu na posao mora da zgaze na neke rupe za koje smo mi već dobili sredstva da se sanira, ali nažalost nismo imali, odnosno ljudi koji nisu stručni, nisu znali da taj kredit adekvatno iskoriste. Već smo platili penal u iznosu od 300.000 eura, mogli smo jedan vrtić da napravimo za taj novac, mogli smo bar 15 dečjih igrališta da napravimo za taj novac, a imamo još dva kredita koje nismo realizovali i koje je također pitanje koliko smo se zadužili. Zbog toga mora da budu stručni ljudi i cilj je da zaista postavimo stručne ljude na prava mesta, a ne da se vodimo partijskom knjižicom i, da kažem, kumovskim nekim vezama. Kragujevac ima mnogo više decenijskih problema. Sve se to gomilalo, ti se problemi postepeno rešavaju. Evo, na primjer, upravo se rešava problem energetike. Uz uvažavanje svih tih problema, svakom je svoj problem naravno najteži, ja bih izdvojila definitivno kao najveći problem, problem snabdevanja pijaćom vodom kragujevačkih sela. Za kompletno rešavanje tog problema neophodno je nešto više od 40 miliona evra. Grad Kragujevac taj novac trenutno nema u budžetu, ali se trenutno marljivo radi na iznalaženju izvora koji bi finansirali izgradnju vodovoda na seoskim područjima. Traži se jedan ili iz nekoliko izvora. Prosto investicija je ogromna, a problem je gorući. Da bih odgovorio na to pitanje, treba mnogo više vremena, ali ja ću najkraćem. Dakle, Kragujevac je ponovo palanka. Nekad smo ga doveli do drugog mesta u ovoj zemlji. Problem su ogromni dugovi, loše funkcionisanje svih sektora. Nedostatak investicija praktično u Kragujevcu. Ne postoje investicije u zadnjih 8 godina. I problem su pomenuti dugovi, vraćanje tih dugova. Komunalni sektor ne funkcioniše, zdravstvo ne funkcioniše na pravi način, prosveta koja je opet državni da ne funkcioniše na pravi način. Kragujevac je ponovo iznad 100. mesta u negativnom smislu, dakle zaista tone. Problem autobuske stanice je stari problem. Kragujevac zaslužuje ozbiljnu autobusku stanicu. Međutim, prvo moramo da vidimo zaista realan status. Mi smo uzeli kredit od 5 miliona eura za autobusku stanicu. Moramo da vidimo ko je kriv, zato što te autobuske stanice još uvek nema, taj kredit je dobijen još 2018. godine. Kada vidimo sve papire, kada podnesemo zaista krivične prijave, uzmemo sve papire na sto, mi ćemo naći krivica, podnećemo ne protiv NN lica, nego protiv onog koji je zaista kriv. Zašto Kragujevac još uvek nema autobusku stanicu, a imamo sredstva koje su odobrena za to? Lokacija, odnosno parcela na kojoj treba da bude izgrađena buduća autobuska stanica, nažalost, pravno-imovinski nije čista, odnosno u njoj postoji još uvek, na njoj postoje udeli fizičkih lica. Proces eksproprijacije je u toku koji je usporen ulaganjem žalbi. Trenutno stara autobuska stanica je vrlo lepo renovirana, stavljena je u funkciju, a neki ozbiljniji razgovor o budućoj novoj autobuskoj stanici možemo voditi kad se imovina reši. To je problem rešiv i to rešiv bez para. Mi smo imali svoj plan
koji nije ostvaran, ispod sajma kad se ide ka groblju pa skrene ka krstu, je prostor gde možete besplatno, izuzetan prostor, upravo za to pristupača sa svih strana, date investitoru posle tendera koje napravite, recimo da ima pumpu ekskluzivno na tom mestu, on izgradi prostor za to bez ikakvih dodatnih sredstava koje grad ima. Nažalost, pre 5, 6, 7 godina, kupljen je za tu namenu bivši servis Zastave, objekat sa 12.500 kvadrata, sa aneksima na sprat, kod autobus može da bude u zatvorenom prostoru. Bez ikakvog razloga je utrošeno 3,5 miliona evra, to stoji kao neki skadar na Bojani. Dakle, ima prostora za autobusku stanicu, to je kod sajma, tu ima dosta i prostora gradskog zemljišta. Tu je prostor za autobusku stanicu pristupačan i reši bez para. Bunkeri ispod tržnice su pokazatelj da taj koji je projektovao revitalizaciju tržnice nije ni bio da vidi tržnicu. Jer tako monumentalni objekat onako degradirat, to se vidi opet pokazatelj još jedne nestručnosti. I tu smo uzeli još jedan kredit od 5 miliona za realizaciju tog projekta. I taj projekat nismo realizovali. A zaboravili smo ljude koji već 2 godine tu ne mogu da prodaju svoje proizvode. Zbog lošeg poslovanja trenutne gradske vlasti. Moramo da menjamo suštinu, zato idemo na Republiku, zato moramo da menjamo sve iz korona i zato moramo drugačije. Građevinski fakultet iz Beograda je angažovan da sagleda projekat i da prosto proveri statiku ili stabilnost objekta, samog objekta tržnice. On je dao određene smernice investitoru, javnom komunalnom preduzeću Šumadija i upravo po tim smernicama Građevinskog fakulteta iz Beograda upravo se vrše izmene projekta i same te izmene su garancija da će objekat ostati očuvan i na kraju krajeva sačuvan. Radovi su u toku, radovi na spoljnjem delu tržnica su u toku, radovi se izvode i u onom delu, na onom platou prema parku, a spoljni deo pijace će početi da radi u relativno skorom periodu, negde na leto, za 2-3 meseca. Bunkeri će... Dakle, gradska tržnica, to je zaista pravi, pomenuti malo pre skadar na Bojani, ja prosto ne mogu da verujem. Jedan objekat pod zaštitom, u kom je stanju, taj objekat se završava i privodi nameni za najviše 3 meseca. Prošao sam skoro i video na što to liče, to je strašno. To nije mesto za tržnicu. Mi smo imali drugu nameru, dakle da tržnica bude u sklopu kasarne Radomir Putnik, da to bude jedan veliki multimedijalni centar, da se tu mi okupljamo, da to radi 24 sata, ali oni su uradili šta su uradili. Ja čak mislim da će mnogo toga da zatrpaju. Čak su išli dotle da se ne ponašaju prema objektu koji je pod zaštitom, kao da je objekat pod zaštitom. Sećate se, pali zid, a kad je to pod zaštitom, svaka cigla mora se vratiti na svoje mesto. Dakle, suština je, gradska tržnica može da se završi za 3 meseca, još uvijek je to u nekoj fazi, ne razumem zašto, šta sa bunkerima, da li će da ta podzemna garaža planira rad ili ne radi, da bude upotrebljena, ja ne znam, mora biti